Dobar dan, domaćine. Dobar dan. Kako ste, ste dobro? Evo, ide nekako. Seoski turizam. Seoski turizam. Ala Alvera. Kako se zovete? Vido Jovanović. Da. Evo, sad ćemo da vidimo i domaćicu. Domaćica je glavna. Glavna je domaćica. Je li tako? I ja to priznam. I u moje kući je glavna domaćica. Ti kad otiđe na dole, mi se tu sretimo. Tako je. Kao mene oka pope, a onda kad nešto sa zbradu, ja pa rekao, le, sad čovjeka vrije popuće. A to su... Tu dva pužića, vidiš, u ova. Aha. Jedan. Jedno tamo, to smo ugradili u stazo, evo. A ovo sam parče našao, pogledaj. I morala sam da ga lakiram da bi bilo ovo, da se sjedini. I to sve gore ima? Pa da. Ali ima okrenuti tako. Dosta su ih obrali sad, okrenuti, ja samo šutiram. Da, da. Ima one biljke, tako, ono... Lekovito bilje ima, bilje. Pa da, još tu na Staru planinu ima tu... Ima nešto koliko hoće, što li da. I kantarija... Dolazi li da beru? Pa, ima koji si to rade. Pa da, ima... ima koji i to rade. Može bude biznis isto. I to može. Da, pa ima da, ljudi tu da, iz našeg da, sela koji ovo beru to lekovito bilje i prodaju. Suši, Dana i da. Baka. Pa da, oni to rade. To je počeo od Koprive, Majčine, Dušice, da, sve ostalo, kantariona, Leru. Da. Sve one travke koje tamo tržište. Oni ovo, da. Sve. Da. Ja sam rekao, moj cilj je da afirmišemo selo i da pitamo državu da li može da ostvari ono što je potrebno mladim ljudima da se vrate i da ne samo žive ovde, već i da prave biznis. Vi ste dobar primer. Organizovali ste prijem gostiju i ovo je taj seoski turizam o kojem pričamo i o kojem su nam puna usta. Pa znate šta, igrom slučaja, ja sam radila u robnoj kući Beogradskoj od 2002. Malte ne sam na ulici. Suprug je u penziji i onda smo rešili, on je u Tigru radio, u invalidskoj penzije, od 89. godine, i tako da smo rešili da se vratimo tu, da renoviramo kuću, da nešto počnemo. Odavde. I ja sam iz sela i koreni su vam odavde. Kuće, da. Bravo. A ja sam tu nekoliko kuće. Dobro, ali ste investirali da bi se vratili. Kako da ne, to je moje... pa mora. E sad da se... vas, malo pre sam pitao vaše kolege po poslu, da li država zna za vas? Pa, da li zna za vas u smislu, da li vam je pomogla nešto? Mi smo uzeli ovo oko 200.000, to nevladine organizacije su nam dale za ali to je grijanje. Način, evo to je dobar da. Primer. Za grijanje da. Smo uveli, mi smo doplatili još 80.000, znači 280 nas košta, uveli smo grijanje. Ali to... Tako da možemo i zimi da primamo goste. Vi ste dobar primer da i mladi drugi, mlađi od vas, traže način, da li su to projekti kod nevladinih organizacija, da li su to krediti. Ne govorim samo o turizmu, govorim o tome da ponovo ima ovaca na Staroj planini. Mislim da ne. Neće to da se vrati. Neće. Šta je problem? Omladina je naučila jednostavno na lagodan život. Dobro, ali ako u Pirotu ima 6.000 ljudi koji narade, obzira... među njima ima mladih, valjda 500 možemo da obezbedimo da se vrate u ova visočka sela. Daj Bože, ali meni to nelogično. Zašto? Ako ovde može napraviti dobar biznis, a u Pirotu ne radi ništa? Pa moglo bi, da bi ima perspektive, ima načina, sve to... Kaže, ko radi ovo, bilo šta da radi, opet ima vajde. Ja sam u Slavinji razgovarao sa predsjednikom mesne zajednice, mlad čovek, u čizmama, ceo dan radi, ovce ima, zašto ne bi to i drugi? Ili su mladi naučili da sede ispred kafića? Ja vam kažem, naučili su na lagodan život. Dobro, ali ako im država kaže, evo, posticajni kredit, omogućit ćemo to, daćemo vam to, obezbedit ćemo plasma. To je već drugo, u to ne zalazim. Ne, a to bi bilo normalno, ja sad umjesto vi da mi kažete, to bi vi trebalo da mi kažete, ako država? Pa treba država da pomogne normalno, kako da ne, jer ne može oni, tu treba da se investira. Treba ovo sredstva da započne nešto, jer ima puno kuće su i propale, ima ljudi gde nema da se vrate. Nema kuće. Nema ko da živi u kućama. Prazne kuće. Ali one propadaju. Ima dosta rušnih kuća. Dobro, ali ima zemlje. Ima livada, ima pašnjaka. Pašnjaka. Tu je naš kraj isključivo za stočarstvo.
Isključivo za stočarstvo, mislim, stvarno. Pa dobro, ja gledam po izrazu lica vaše, vi ste napravili izraz lica predivan, isključivo za stočarstvo, pa ste nasmejali. Pa zašto to ne razumeju ovi mladi da je ovo dobro? To morate njih da pitate. Pitaću. Ja čuvam, mi smo ovo prošle godine uzeli, imam 6 kozice, ja si sama pravim sir i kačkavalji. Nisu mnogo, ali za nas i za goste ima. Ajde da vas pitam, kako ide posao? Pa još je to, da vam kažem, još je to u povoju, još jeste nije razvijeno. Jeste kategorizani, jeste prijavljeni kod turističke. Da. I koje kapacitete imate? Pa mi možemo da primimo 8. Međutim, to je, vidjet ćete, to je za 2 porodice super. Super. Znači imamo 2 sobe plus dnevni boravak, kuhinja, 2 kupatila. Za 2 porodice, inače po ležajevima 8 možemo društvo kad dođe da primimo. Pun pansion? Pun pansion 2000. 2000. Da, može. Imaju doručak, ručak, da, večera. Da. A da, pitao sam i njih tamo, jel vi ono što nudite ili mogu ponekad gosti da kažu hoćemo to i to i tako dalje? Ili vi imate meni po dogovoru? Po dogovoru. Znači, dobro. I kod mene ovako nema... Ovako rakijica sa bale može? A, kako da ne? Rakijica, kafica. Jel znači, mogu da... Ajde da nazdravimo, da nazdravimo pa da... Znači, kod mene nema porcija. Ko koliko je gladan? Jel tako? Može da pojede sve, može da ne jede uopšte. Ajde, živjeli, živjeli domaćine. Tako da... Da mene piju. Živjeli. Tako da, nema problema. Ajmo da... Ajde, izvolite. Luki, vodi nešu gore neka čovjek. Gleda. Ovo ste vi sve sredili, travnjak. Da. Kućica u cveću. Ja i cura. Da. Kućica u cveću. Ja i cura. Svaka čast. Ali tu ima non stop posla. Non stop, non stop. Ima gostiva? Ne, non stop posla. A, posla, naravno. Posla, pa dobro, i da ste kući, bilo bi posla. Ne, ne, non stop posla i oko cveća. Aha. Oko, a, da. Kuće. Kako da ne? E, sad ću ja da povučem samo, zavim se ovo pošlo. Boga mi svaka čast. Pansion 2000 po osobi za jedan dan. Jedan dan. Odlično, doručak, ručak, večera, spavanje. Da. Super. Bravo. I to su naša tradicionalna jela. Mislim, u stvari, po dogovoru kako se dogovorimo. Mislim, da. Šta hoću, ali... Znači, tu jedna porodica, dvokrevetna soba... I da, i 2 kreveta, a može i jedan da dođe pa da spava ovo tu. Znači, a mogu i dvoje da dođe. Može i dvoje. Dobro. Može i dvoje da vam posla. Evo, tu je dnevni boravak. Da, odlično, televizor. Da. Dobro. Evo tu još jedna sobica, to je trokrevetna. Pa desi se, na primjer, dođu muž i žena sa detetom, evo sad su me zvali za Petrovdan da dođu, ali dolaze mi deca. Tako da ste... Ne, otkazala sam pa za naredni vikend. Dobro, možda. Sigur. Javit ću se i ja da znate. I tu je kupatilo. A, odmah imaju tu. Sobu, da. Bravo. Možete da... Svaka čast. To ja i suprug sami, znači, samo kupimo materijal. To je porodični biznis. Porodični tako, biznis. Tako, alalvera. Sve sami. Alalvera, to znači, je to. Znači, za majstora pare ne dajemo. Da. Nema šans. Evo tu je kuhinja. I oni kad dođu, oni su tu. Je li tako? Da, mi smo si dole, nemamo veze. Nemate kontakte s njima. Ne. Evo ovde još jedno. A gde im služite da jedu? A, dole, ima. A mogu i tu, ako hoću. Da, da, da na otvorenom je lepše. A oni nema problema, da. Dođu dole, pa i uveče sedimo. I... Ma da. Tako da uopšte svaka nema problema. Svaka čast. Svaka čast. Evo, imam i suvenire, na primjer, na prodaju. A, tako bravo. Da... A odakle dolaze sve? Ali ima stranaca? Pa dođu. Dođu i recimo. Stranci. Pa, ja sam imala iz stjordesu iz Dubaja, imala sam iz Kanade, Ruse sam imala, Nemce sam imala. Imala sam iz Španije. Ovo kad okačimo na portal, bit će sa svih strana. Porodicu. Sad sam imala iz Izraela, u stvari, muž je, suprug je njen iz Beograda, a ona je Izraelka, ali on je 73. godine. Ali kažite, konačno, ima nade za Staru planinu? Kako da ne imam, naša Stara planina je milina, milina. Ova iz Španije kaže,
ovo srce mi je ostalo tu, tu mi je po brdima srce ostalo, ovo doći će u septembru opet. Tri puta je već bio. Sve ste rekli. Tako da... Svaka vam čast. Doći će u septembru opet. Svaka vam čast. Ovde mogu na terasi da odmaraju. Kako da ne. Da uživaju. Imaju lep pogled. Imate... Tu imamo gore amonite, fosile, tu na brdu i taj španac je išao sam i našao amonite. Gore? Evo, ja ih imam dosta. Oba. A, to možete isto da snimete, pokazat ću vam i dole. Aha. Ovo, e, to su... I on ih je gore našao? Da. To su amonite. Svaka čast. Imaju puno, puno.